I pozdrav ljudi! Evo nas u mojoj trećoj epizodi MCG-a. Idemo na ovo neku mapu. To je Tavern Surreal Games. Znači je retagirana jako mapa. Ne znam sad da idem u kođe. Znači ovako. Ide. Begi tamo, begi. Oh yeah. Marš! Marš hakeri, marš tamo, marš. Ne znam, brate, više da bežim, bega vamo. Evo, idemo ovo. Što mi... Da, vrenite nema ni hrane. Gledajte! Ma bravo! Bum, da. Evo ti gori, on ima jedan. Ne, shit! Hajde, molim te, me ergeliš. Bli mene. Ej. Znaš što je to ljudi sa ovim update-u ću, ali jako je kratka. Ne znam, nije mi baš nešto dobra epizoda, ali ne znam, eto. Ja te vrem nešto gledati. Eto, to je to. Pozdrav.